Mi smo ovde kod Marije Šabić u njenom butiku. Kao što znate, ona je jedna od najvažnijih hajka u mojim pripremama. Kroz 3 nedelje ja treba da otputujem u London, tamo se održava izbor za Miss sveta. Što se tiče haljine, inače Marijinih kreacija, ja je potpuno verujem, jer ona negde uklapa karakter devojke koju šalju negde i tu haljinu, tako da sam ja verovala da će ona uspeti da napravi nešto za mene što je potpuno drugačije i što nekako ide uz mene i uz moju ličnost. To je to. Moje očekivanje na izboru su da se pokažem što bolje, da negde ta moja energija koja je ovde prepoznata bude prepoznata i tamo, različite nacionalnosti, kulture, individualno uz 100 devojaka, šta drugo mogu nego da očekujem lep provod i druženje s devojkama. Ovo je haljina koja je specijalno kreirana za našu Miss Srbije Milicu Tepavac, koja će nas predstavljati na izboru Miss World, Miss sveta, i veoma sam ponosna, eto, i na nju, i mogu da kažem i na haljinu koja mislim da savršeno odgovara njenom liku, da odgovara njenoj prirodi, jer jednostavno sam imala jedan malo težak zadatak da spojim Milicu damu i Milicu Amazonku, pomalo ratnicu i jednu veoma inteligentnu devojku koja bi trebala da nas predstavi u pravom svetlu. Ja mislim da smo uspeli možda ovom belom bojom, a sa nekim detaljima koji su postavljeni na način jedan pomalo neuobičajen, odnosno mi smo ovde prvi put radili jednu eko haljinu koju smo nazvali prosto povratak prirodi, i ona je ukrašena umesto štrasom, šljokicama, čipkom, mi smo je ukrasili grančicama, granjem, listićima i ružama, i to specijalnom bojom tretirano, tako da je sve na njoj prirodno, zahvaljujući našoj multimedijalnoj umetnici Marijani Stantić.